decembar. Još malo više od nedelju dana ostalo je do najluđe noći. Da li već planirate gde ćete ići? Ono što je grad Beograd pripremio za vas, a to je bezbroj programa koji se održavaju u gradu na otvorenom i koncerti. Pričat ćemo nešto kasnije o tome. Pričat ćemo i o dinosaurusima koji su ušetali u naš grad i nalaze se na Trgu bajki. Čućete o čemu se radi. A pričat ćemo kada je u pitanju najluđa noć i uopšte novogodišnja proslava, ali i svi ovi dani koji idu pre nove godine o korišćenju pirotehničkih sredstava, o korišćenju petardi, vatrometa, prskalica, uopšte svih tih sredstava, koliko može biti opasno korišćenje svega toga.